izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. One su 24 sata izveštavale sa lica mesta o nestanku dvogodišnje Danke Ilić iz Bora. Slale su apele, bile danonoćno na terenu, u kontaktu s porodicom, policijom, komšijama. Novinarke i novinari Blica i Blic televizije su iz dana u dan, iz sata u sat, iz minuta u minut pratili slučaj koji je malo koji u prošlosti podigao javnost u Srbiji, ali u regionu na noge. Dobro večer, ja sam Ivana Masilović-Jasnić i posebno mi je drago što ove večeri razgovaram sa svojim koleginicama, koje su prethodne dve nedelje imale mnogo posla i koje su nas pravovremeno i tačno izveštavale o svemu što se događalo nakon nestanka dvogodišnje devojčice. Sa mnom u studiju su Bojana Bogosav, urednica Hronike na sajtu Blic.rs, Iva Ogarević i Dijana Bogosav, novinarke, i Helena Košutić, reporterka Centralnih vesti. Dobro večer, hvala vam što ste došle. Pre nego što počnemo da razgovaramo, pogledat ćemo kratak prilog kao retrospektivu onoga što se dešavalo u Boru i Banjskom polju od 26. marta kada je Danka Ilić nestala. Oko 13.45 mala Danka nestala je dok je sa majkom i bratom bila u Banjskom polju. Posle nekoliko sati, prvi put u istoriji aktiviran je sistem Pronađime. Pokrenuta je pretraga Banjskog polja i okoline. Za sada nema nikakvih novih informacija koje bi nešto ukazivale na bilo šta. Otac i majka nestale devojčice prvi put dali izjavu u policiji u Boru, nakon čega su pušteni. Posle 27 sati obustavljena je pretraga u Banjskom polju, pošto je proverena površina od 10 kvadratnih kilometara. Najgore što je zaraslo to u trnje, i je bilo teško, čak i životinje ne može da se prođe prošlo, a neka malo čovek. Za Blic televiziju govorio je i deda nestale devojčice. Ne verujem, još se gleda da je živa. Na imanju gde je nestala devojčica počelo je prekopavanje terena. U potrazi su pomagale i komšije, ko je kako mogao. Kuću sam ustupila svima, koje god hteo da dođe da popije šolju čaja, kafe. Rezultati veštačenja telefona majke otkrili su da je neposredno pred ćerkine nestanak slikala dete tri puta, kao i da je obrisala mnoge pozive i poruke. Specijalistički timovi MUP-a pretražili su okolinu kuće, tunel, podzemne kanale i šahtove, šume. Od male Danke ni traga. Pojavljuje se snimak nastao u Beču na kojem je navodno dvogodišnja Danka. Zbog nestanka deteta Interpol je raspisao žutu poternicu. Bojana, videli smo hronologiju ovog slučaja. Kada je novinarima u redakciji postalo jasno da je posredi nešto zaista ozbiljno? Budući da svakog dana na mrežama vidimo različite apele koji se posle ispostave kao neki nesporazum ili kao neke situacije koje nisu toliko strašne. Pa nakon što je majka devojčice objavila na Facebooku apel da je devojčica nestala dok se igrala u dvorištu Pojate, građani su se okupili na licu mesta i krenuli u opsežnu potragu tog terena. Jako je bilo čudno i misteriozno da je devojčica nestala na prostoru koji je pun šuma i prosto priroda je bila svuda oko njih. I ubrzo potom je stigao i apel, odnosno Amber Alert na naše telefone, i MUP se oglasio zvaničnim saopštenjem. Tada je već postalo jasno da postoje velike nelogičnosti vezano za nestanak devojčice, misteriozne okolnosti i da zapravo niko ne zna gde je devojčica. Prošlo je dakle nekoliko sati između te objave majke i uključivanja Amber Alerta. Jeste, da. Prošlo je možda nekoliko, možda 3-4 sata dok je policija proverila sve okolnosti da neko nije od komšije uzeo dete, neko od članova porodice. Prosto postoji proces koji policija prolazi
pre nego što se uključi taj sistem pronađenja, odnosno Amber Alert. Kako je vreme odmicalo, bilo je sve jasnije da tako malo dete koje nema ni dve godine ne može da ode prosto toliko daleko, da nije to po sredi. Da, oni su uzeli to u obzir, pregledali su teren. Policajci su odmah oko 2 sata popodne došli na lice mesta, krenuli su da istražuju taj teren, videli su okolo šume, čuli su informacije da je komšija video devojčicu na ulazku u šumu i to je bio prvi znak da policija odmah proglasi Amber Alert. Te iste večeri poslali ste ekipu na teren. Da, to se desilo negde. Koleginica iz Bora je prva otišla tamo, poslala nam je fotografije iz Banjskog polja gde se okupio veliki broj građana. Automobil za automobilom policijskim je stizao na lice mesta i tada smo oko 22 sata alarmirali ekipu koja se javila u tom trenutku na telefon i oni su krenuli put Bora s obzirom na to da je policija najavila da će potraga trajati do kasno u noć. Oni su se nadali da se devojčica izgubila u šumi i da će je naći vrlo brzo. U toj prvoj ekipi, u prvom timu koji je otputovao u Bor, bila je Dijana Bogoslav. Dijana, šta si zatekla? Odnosno, prvo da te pitam kako je izgledalo to veče kada si dobila poziv da treba da ideš na teren? Pa u tom trenutku zapravo nisam, ja sam videla tu vijest oko 5 sati kada je i objavljena, međutim ja sam pomislila da je to neko dete koje je nestalo, ubrzo će ga majka pronaći. Međutim, bilo mi je sve jasno kada sam videla da me Bojana zove. Ja sam imala oko 45 minuta da se spremim, došao je vozač po mene, ja, fotograf i vozač smo krenuli put Bora. Put je bio zaista težak, kiša je neprestano padala. Dok smo stigli tamo, bilo je oko 3 sata ujutru. I vi ste praktično odmah počeli da radite. Yes. Nije bilo hotel, smeštanje, pauza, nego ste odmah na teren otišli. Da, poneli smo stvari za 2-3 dana, to je stajalo sve u automobilu. Mi smo stigli u Banjsko polje, tamo je padala kiša, duvao je veter, zapravo je bilo jako hladno. Mi smo parkirali auto ispred kuće gde je devojčica nestala. Ispred mene je u tom trenutku bilo na desetine žandarma, policajaca, vatrogasaca, oni su nosili kabanice. Po mraku, pošto iza te pojate se nalazi šuma, mi smo mogli da vidimo, pošto je tamo bio apsolutni mrak, kako baterijske lampe koriste žandarmi i vatrogasci. Mi smo popričali sa njima, oni su rekli da će potraga trajati do ranih jutarnjih sati, što se na kraju i dogodilo. To loše vreme, ti klimatski uslovi, tako da kažem, su prosto i otežavali samo potragu. Jeste, zapravo i sa njima smo razgovarali i oni su nam rekli da je jako teško, zato što je, mi smo čak i krenuli zapravo sa njima do jedne tačke, međutim, srećom, ja sam ponela gumene čizme, jer blato je bukvalno bilo do kolena. Nekad ovaj posao podrazumeva i gumene čizme. Jeste. Gde su medijske ekipe bile u to vreme? Je li bilo još ekipa? Jeste, u trenutku kada smo mi stigli, terenske ekipe su se povukle, novinarske. One su bile u smeštaju, međutim, već oko 5 sati ujutru oni su izašli na teren. Međutim, tada su nam policajci rekli da ne smemo da priđemo i uđemo u Banjsko polje. Oni su nas držali na tom obruču oko Banjskog polja i rekli nam da ćemo ugroziti istragu ako uđemo tamo. Mi smo to poštovali i držali smo se tih granica koje su oni postavili. Koliko je teško izveštavati tada kada ste ograničeni i oivičeni? Zapravo je jako, jako teško. Nismo mogli da dobijemo nikakve informacije, apsolutno ništa. Policajci su bili zatvoreni, nisu nam davali nikakve informacije, ni kada će nam biti dozvoljen ulazak unutra, apsolutno ništa. Iva, tebe da pitam, ti si drugog dana otišla. Šta si ti zatekla na terenu kada si došla? Kada sam stigla na lice mesta u Banjskom polju, potraga je uveliko bila u toku. Te večeri je prvi put u Srbiji aktiviran sistem Amber Alert. Policija je bila veoma prisutna i angažovana. Na svakom koraku bili su naoruženi policajci sa psima tragačima. Vršili su provere, zaustavljali automobile i legitimisali apsolutno sve prolaznike. Takođe, bio je prisutan i veliki broj meštana koji su želeli da pomognu i uključe se u samu potragu. Dakle, atmosfera je bila zaista napeta, neizvesna, ali opet sa nadom da je Danka još uvek živa i da će se vratiti kući. Koliko ta pomoć meštana znači? Značila je zaista, stvarno, koga god bismo pitali za bilo šta izjavu, uvek su hteli da pomognu, stvarno su bili otvoreni prema nama. Dobro. Nekako naš posao podrazumeva to da
se teške stvari dešavaju. Koliko je teško u stvari emotivno se distancirati od onoga što se dešava od tako teških slučajeva kao što je u slučaju male Danke? Da. Jesi uspevala u tome? Bilo je jako teško i izazovno, pogotovo jako je bilo teško da se emotivno distanciram, ali smatrala sam da je važno da svoje emocije i empatiju maksimalno kontrolišem, da se fokusiram i da jednostavno sve svoje kapacitete stavim na raspolaganje radi dobijanja relevantnih informacija tokom cijelog slučaja. Bojana, mi smo na terenu uvijek imali 2 do 4 ekipe, je li tako? Jeste, da. Šta je bilo neko njihovo zaduženje? Kako su bili raspoređeni? Pa, u zavisnosti od situacije do situacije, od toga gde se policija nalazila u datom trenutku. Jako nam je bilo važno da budemo ispred policijske stanice, jer u tom trenutku su se vršila razna saslušanja. I na osnovu reagovanja policijskih službenika kada izađu iz policijske stanice, znali smo da li se nešto dešava ozbiljno ili su samo saslušanja u pitanju. Jedna grupa je bila u Banjskom polju. Oni su bili iza policijskih automobila. Oni su pratili dešavanja tamo gde je policija bila, da li je policija išla, obilazila druge kuće, šume i tako dalje. I ona je prosto pratila, išli smo u korak sa policijom. Kuda je policija, tuda i mi. Kada je na kraju i saopšteno, nažalost, da Danka više nije među živima, onda smo ponovo išli i pratili policiju kako bismo ispratili na kojim lokacijama traži njeno telo. Vest da je Danka ubijena i da su 2 ljudi osumnjičeni za njeno ubistvo uhapšeni, saopštio je predsednik Srbije Aleksandar Vučić, pa hajde da pogledamo. Imamo loše vesti za ovo dete, našu malu Danku iz Bora. Policija je uhapsila 2 lica koja su, ako ja ovo dobro razumem, izvršila ubistvo male Danke i koliko sam iz ove rečenice shvatio, priznali su delo ubojice. Nažalost, potraga za malom Dankom Ilić i pored svih uloženih napora u potragu, tragično je završena i zločin koji je nad njom počinjen duboko je potresao celu Srbiju. U svoje lično ime i u ime svih pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova izražavam najdublje saučešće porodici male Danke. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova nakon 10-dnevne opsežne akcije detaljne provere svih tragova i informacija uhapsili su S.J. 1974. godište i D.D. 1974. godište, zaposleni u javnom komunalnom preduzeću Vodovod Bor, osumnjičene da su 26. marta automobilom udarili i ubili 2-godišnju Danku, a potom jedno telo bacili na deponiju. Obojica osumnjičenih zločin su priznali i detaljno opisali način na koji su ga počinili S.J. i D.D. je određeno zadržavanje do 48 časova po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Zaječaru zbog postojanja osnova sumnje da su kao saizvršioci počinili krivično delo teškog ubistva. Nakon ove vesti, istraga policije bila je usmerena na pronalaženje tela. Helena, ti si bila na terenu, slala si informacije, uključivala si se u centralne vesti i u vanredni program. Šta je još bilo na terenu zanimljivo? Pa, mi smo krenuli, upravo ja i koleginica Dijana, i prvo smo bili u šoku kad je ta vest izašla. Svi su se nadali negde danima da će se Danka pronaći. I kada smo stigli tamo, obilazili smo terenu. U početku nismo znali ni gde se nalazi, gde je potraga. Sem što je deponija bila vidljiva, sem toga nismo imali detaljne informacije i onda je krenulo. Krenula je potraga za potragom, da tako kažem. I negde, što se mene tiče, moje priprema za teren, negde da se priviknem i na prostor, i na temu, i na ljude. Sve to bio veliki šok. Koje su to lokacije koje si obilazila tog prvog dana? Pa prvo, baš smo prvo stigli u Banjsko polje. Tamo je bila patrola jedna policije i mi nismo smeli da pređemo dalje od mesta zločina, tako da kažem. I tu smo obavili par snimaka. Dijana je recimo razgovarala i sa nekim meštanima koji tu žive, ali tu baš ljudi nisu bili toliko raspoloženi za razgovor. A nakon toga smo išli i do Bora i bili smo
Najviše u stvari smo bili stacionirani kod deponije jer je negde aktivna potraga tada bila na tom mestu. Verovalo se da je telo upravo na deponiji, tako je, da. I veliki broj, sećam se, medijskih ekipa je bio tu i odatle su uglavnom ceo dan izveštavali. I na kraju smo bili kod policijske stanice, tu sam se poslednji put, sećam se, u 9:30 uključila. Mislim da je tada majka dovedena na razgovor, je li tako bila poslednja informacija koju smo dobili to veče, a pre toga i da, smo takođe bili i do Bora, tamo su paljene sveće ceo dan i to je baš bio težak trenutak. Pričat ćemo i o tome. Dijana, evo Helena kaže da si pričala sa komšijama. Šta su ti te prve večeri kada je informacija došla do šire javnosti da je devojčica zapravo ubijena? Šta su komšije govorila? U tom trenutku nismo mogli da razgovaramo sa komšijama koji su devojčicu videli, jer su te komšije bile iznad na tom brdu gde je bilo zabranjen prolazak nama. Mi smo razgovarali sa komšijama koji žive dole, oni su svi bili u strahu, jer u tim prvim trenucima sumnjalo se da je u pitanju otmica. Međutim, kako i oni sami kažu, oni su navikli da se njihove deca igraju po dvorištu, da sami izlaze na ulicu. To je miran kraj. Jeste, tako je, nema automobila. Tu niko zapravo ne može da zaluta. I tada, kada se sumnjalo da je u pitanju otmica, već su svi brinuli o tome kako će oni sutra tu živjeti. Da li ste dobijali neke informacije od policije ili ste se nekako dovijali sami više? Pa nismo, sem zvaničnih saopštenja MUP-a, nismo imali informacije. Suštinski bili smo u stalnom kontaktu sa redakcijom, što na televiziji, što sa, kako se zove, portalom. I negde smo međusobno komunicirali, a i najviše u stvari smo informacije dobili sa terena. To je tako što, na primjer, pošto smo bili podeljeni u dve, u jednom trenutku i tri ekipe, sa vozačem smo obilazili lokacije i negde, ukoliko u trenutku spoznamo, na primjer, neko policijsko vozilo koje je na sumnjivo mesto od onoga što smo navikli tih dana, onda se negde fokusiramo na tu lokaciju i onda javljamo jedni drugima i kolege su nam isto pomagale uspjeti. Bojana, koliko je bilo teško dolaziti do informacija tih dana? Evo, čujemo od Helene da je policija bila dosta zatvorena. Jeste, dovijeli smo se na osnovu naših kontakata, odnosno izvora koje imamo u raznim institucijama. Devojke su, što je rekla Helena, malo primale potragu za potragom. Pratile su policiju u svakom trenutku i gde primete vozilo, zovu mene ili nekog od kolega iz redakcije da proveri informaciju da li je tad u tom trenutku baš na toj lokaciji potraga za devojčicom. Prilično su institucije bile zatvorene jer su se bojali da ćemo na taj način ugroziti istragu, pogotovo zato što oni pokušavaju da pronađu devojčicino telo. Nismo, osim fotografija, videli privođenje osumnjičenih i ti si snimila, Dijana, njihovo dovođenje u tužilaštvo, je tako? Jeste. Kako je to izgledalo i kako je bila atmosfera? 24 sata mislim da se čekalo na to prvo dovođenje i izvođenje pred kamere. Neke informacije koje smo imali, ja i kolege, su ukazivane na to da će saslušanje biti oko podneva. Međutim, saslušanje se svaki čas pomjeralo za 2, 3 do 5 sati. Poslednje informacije koje smo mi dobili jeste da će saslušanje biti u 8, što se na kraju ispostavilo. U samom trenutku kada su njih dovozili, mi smo čuli sirene. Pre toga su se postavili policajci sat vremena pre toga. Mi smo znali o čemu je reč, uskoro će stići. Nakon toga smo čuli sirene. Nije zapravo ni znato od početka gde će oni ući, da li će na prednji ili zadnji ulaz, ali trenutak kada smo mi i čuli i zapravo i videli policijske automobile, tada je bilo jasno da će ući na prednji ulaz. Mi smo stali, postavili su se i policajci, njih su sproveli vrlo brzo, oni su ušli potpuno smireno. Koliko je bilo u medijskih ekipa? Zaista puno. Ja mislim da je to bilo preko 20, uključujući snimatelje, fotografe, novinare. Zaista je bilo puno. Ako se uzme u obzir i to da su generalno novinarski, to jest mediji slali i po više novinarskih ekipa. Kakav je osjećaj to kada prolaze ti ljudi pored vas, onako vezani? Stvarno strašan. Pogotovo kada na trenutak uopšte i pomisliš da je neko koga ti sada vidiš svojim očima bio sposoban da počini takav zločin. Videli smo i tvoj tekst, razgovor sa komšinicom koja je videla devojčicu, bila je sama, ali ona verovala da je neko od odraslih u blizini nije reagovala i pokazuje kajanje. Kako je taj razgovor izgledao? Jeste, tu ženu sam je ugledala ispred njene kuće. Ona je plakala neprestano. Ja sam je pitala šta se dogodilo. Kada mi ona rekla da je ona poslednji put videla devojčicu i da ne može da preželi što nije u tom trenutku bila napolje, kako bi videla zapravo da je devojčica u tom trenutku sama. Ona osjeća neverovatno kajanje i ne može sebi to nikako da oprosti i teško je padaju, pogotovo komentari na društvenim mrežama gde je osuđuju. Međutim, prava istina je to
da ona u tom trenutku nije bila napolju, da je bila u kući, u kuhinji, sinu pripremala rođendan i da je bacila pogled kroz prozor i videla devojčicu. Nije se ni osvrtala. Mislila da je to uobičajena šetnja kako inače šeta sa roditeljima. Helena, bila si u centru Bora kada su građani palili sveće. Kakva je atmosfera među Boranima? Šta oni kažu? Razgovarala si sa njima? Pa, potresani su jako i ja sam nekoliko dana za redom razgovarala sa njima i svaki dan negde mi se čini da im je bilo sve teže i teže. I iz dana u dan je bilo i sve više sveća i zapamtila sam jednog dečka koji je svaki dan dolazio i sećam se da je, na primjer, građani donesu sveće, on ih pali jednu po jednu ako ostave nezapaljene. I sećam se i jedne majke koja je imala devojčicu baš Dankinog uzrasta, ona je baš plakala. Tako da je bilo, da kažem, vrlo potresno. U jednom trenutku su stigli i baka i deka. I ja u prvi mah nisam ni znala da su to oni. Tu mi je pomogla Bojana. I to mi je možda najpotresnija scena bila. Kako građani se odnose prema njima? Ono što sam ja mogla da primetim jeste da su im izjavljivali saučešće, da su ih tešili, da su vrlo bili prijatni prema njima. I uopšte nisam primetila da imaju neki, da kažem, taj odbrambeni... Da, sve zajedno je prilično potresno. Tako. Iva, kako bi ti opisala atmosferu, mislim, na taj odnos meštana? Šta su ti govorili? Da li su se interesovali za slučaj? Da li su pratili ono što piše u medijima? Pa atmosfera je bila jako napeta. Mislim, meštani su nam prilazili i stvarno pružali podršku, jer smo 24 sata bukvalno bili na terenu i pratili sva dešavanja. Jednostavno smatram da je ovaj slučaj zaista duboko pogodio sve nas, a da je zajednica bila ujedinjena u želji da se što pre pronađe rešenje. Tako da meštani smatram da su i oni imali ključnu ulogu u samom pronalasku, jer stvarno su na njihovim licima se videlo koliko su zabrinuti i koliko im je sve ovo teško. Jesu pratili vesti, čitali portal? Konstantno su pratili vesti s velikom pažnjom, danonoćno prilazili, pitali nas imali nekih novih informacija, da li su dobili neki novi trag, stvarno su svi bili zabrinuti za Danku. Ono što je meni zanimljivo, bila si u kontaktu sa članovima porodice. Koliko ti je taj deo nekako teško pao? Pa to mi je možda i najteže palo. Razgovori sa članovima porodice bili su veoma emotivni. Na samom početku oni su zaista odbijali da razgovaraju sa medijima zbog svih spekulacija koje su bile prisutne. Ali upravo iz tog razloga, od kada sam stigla tamo, primarni cilj mi je bio da dođem do članova Dankine porodice i upravo vođena tom idejom uspela sam da uradim ispovesti sa porodicom, s njenom. Nismo naravno upadali u stanove u kuće, nego smo čekali prosto da oni procene kada je trenutak da govore za medije. Mislim, reagovali su na razne spekulacije, tračeve, izjave komši, ali na kraju i želeli su da skinu sumnju sa sebe, mislim, koja je konstantno u medijima potencirana tokom cijele potrebe. Da, oni su bili izloženi različitim nekim dezinformacijama i to je dosta teško, posebno u trenutku, o tome smo pričali sa Igorom Jurićem pre dve emisije, koliko je teško da u stvari dok tražite dete i dok ste možda najuplašeniji u životu trpiti različite tračeve i različite dezinformacije, koliko je u stvari to sve mučno, tako da smo im eto dali priliku da se obrate. Šta je najpotresnije? Koja ispovest je možda ostavila najveći pečat na tebe? Najpotresniji trenutak mi je možda bio tokom razgovora sa ujakom, kada mi je kroz suze pokazao poslednju Dankinu fotografiju. Eto, to je možda ostavilo najveći utisak na mene. Nešto što će sigurno obeležiti tvoju karijeru. Bojana, tih dana novinari su, evo i do danas, na udaru nekako javnosti ili dela javnosti, kako lešinare, kako se bave stvarima koje ne bi trebalo i tako dalje. Ja hoću samo da kažem i u odbranu medija da je nekako pravovremeno i tačno izveštavanje je jako važno u ovim trenucima. I opet ću se podsjetiti Igora Jurića koji je ovde gostovao, koji nam je rekao da u trenucima kada je njegova Tijana nestala, on je želeo da ona bude na svim naslovnim stranama, da bi prosto ljudi znali kako izgleda pre nego što su je pronašli. Kako ti komentarišeš sve te kritike koje smo nekako trpeli? U situaciji kada nestane dvogodišnje dete, u trenutku kada je majka njena otišla da sipa njenom starijem bratu u vodu. Prosto mora se javnost informisati, mora se dizati ta atmosfera da ljudi obrate pažnju na svako dete koje vide, da vide da li je to mala Danka. Amber Alert i zato i služi, da skrene pažnju javnosti i svakog građanina ove zemlje, ali i šire, na to da je jedno dete nestalo i da se traži. Zbog cijele te pažnje medijske, čovek je i u Beču snimio devojčicu za koju se
na našu žalost ispostavilo da nije Danka. Što je takođe bio hrabar potez u tom trenutku. Zato što je njemu zaličila na Danku. Da se o tome nije pisalo, da nismo izveštavali o tome, policija bi mnogo teže dolazila do pravih informacija, do pravih dokaza, do svedoka koji su možda nešto videli i čuli. Ono što ja mogu da kažem jeste da je Blic svaku informaciju proveravao. Nama je bilo važno da prenesemo... Ajde prvo da se pitan kako je to na terenu izgledalo. Koja je to granica koja se ne prelazi, prosto da se ne bi prešao taj neki kodeks, a možda i važnije od svega da se ne bi povredila porodica nestalog deteta? Znači, nema insistiranja, nema lupanja na vrata, zvonjenja i tako dalje. Ne, znači, sve treba dozirano. Ukoliko želi porodica da priča, želi. Ukoliko ne želi, ne. Oni imaju mogućnost da kažu ono što je njima na duši, da skrenu pažnju javnosti na to kroz što oni prolaze, da zamole za pomoć, da apeluju na građane da obrate pažnju na decu koju vide i sve to u nadi da bi se njihovo dete pronašlo. Takođe, imali su i mogućnost da prosto objasne celu situaciju, šta se dogodilo, na koji način je devojčica nestala, jer bilo je raznih nagađanja, šta je bilo, šta je moglo da bude, jer policija do trenutka dok nije otkrila da je devojčica, nažalost, ubijena, nije se oglašavala tim povodom i mi nismo mogli zapravo da znamo šta se desilo sa Dankom. Od snimka u Beču do saslušanja raznih koje su bila, prosto sve su bila nagađanja, javnost je bila zbunjena i porodica je imala mogućnost da iznese svoju stranu priče. I u ovom slučaju i u nekim sličnim slučajevima dešavalo se da porodica ili ljudi čiji neko drag je nestao odbiju da razgovaraju, a da posle shvate i da imaju potrebu da sami podele neku svoju emociju, neku svoju brigu s javnošću. Je li to bio slučaj i ovde? Jeste, da. Jeste, zaista. Na početku oni su odbijali, nisu se javljali, međutim, koleginici Ivi, oni su se na kraju javili i sa njom su obavili razgovor. To je tako izgledalo. Oni su shvatili potrebu da kažu nešto zbog svih napada, zbog svega. Da, pa jednostavno da se čuje njihova strana priče, jer oni su suštinski jedini znali zapravo šta se dogodilo tog kobnog dana. Kako ste proveravali informacije? Pa suštinski najviše među sobom. Znači, bila smo u kontaktu ja i Dijana sa Bojanom i to je najviše funkcionisalo. Također i ja sa redakcijom na televiziji. Kada nešto čujete na terenu, tako, odmah proverimo. Bilo kakvu reakciju, da li policije, da li vatrogasaca, menjanje lokacije, sve se proveravalo i onda smo negde se delili među sobom da i proverimo te informacije i sami mi na terenu, jer bilo i trenutaka kada se kaže da se potraga vrši na jednoj lokaciji, a u stvari nije bilo tako. I onda smo morali da proverimo pre nego što se tako nešto objavi i da nismo bili u komunikaciji ni s drugima, ne bi verovatno ni uspeli ovako. Čini mi se da smo nekako bili u pravom trenutku, na pravom mestu svaki put i da smo imali i najbolje informacije i slike. A se sećate recimo neke informacije bilo koje od vas da ste dobili na terenu, da ste čuli i da se ispostavilo da je potpuno laž, potpuno budalaština? Ja se sećam jedne informacije, kolega je došao i pitao jel ste čuli da je neko uhapšen, kada je nastala pravi haos je nastao među kolegama, gde su svi počeli uhapšenje, ko je uhapšen, gde je uhapšen, na kraju se ispostavio to totalna glupost. Ja se sećam, zvao me kolega koji je takođe bio na terenu. Da, na terenu i kaže, dobio je priču, neki čovek, poznanik osumnjičenog za ubistvo male Danke, njemu ispričao da su oni uzeli neki rovokopač, otišli na groblje, tamo su kopali dva dana pre nego što je Danka nestala. I onda smo krenuli to da proveravamo. Naravno, policija proveravala sve te navode, na kraju se ispostavilo kao netačna informacija, ali tako, bilo je dosta informacija do kojih su dolazili kolege na terenu, zato što meštani, kada se dogodi takav neki slučaj, mogu da budu od velike pomoći za istragu, mogu da budu, da imaju prave informacije, ali isto tako, to su čaršijske priče, od jednog do drugog, kad dođe do petog ili do novinara, to je potpuno izokrenuta informacija i zato je jako važno svaku tu informaciju koju dobiju na terenu od tih komšija i poznanika proveriti više puta. I dešava se recimo da drugi mediji objave, to je bilo mnogo puta u ovom slučaju, pošto sam i sama uključena u to, i da prosto bez provere i bez neke potvrde 100% nismo puštali takve stvari. Da, imali smo, Dijana je imala situaciju sa komšinicom koju je bio
navodno katanac obijen. I to je, zove Dijana, kaže, ali ja sam otišla i rekla policiji da ona ima sumnju, da je izrazila sumnju, ali videli smo katanac, nije katanac obijen, samo možda je zaboravila da zaključa. I mi sad idemo, proveravamo. Policija je ušla kod nje, naravno u njenom dvorištu nije bilo ničega. Na kraju se i potvrdilo to da katanac nije obijen, ali pojedini mediji su preneli to i njenu ispovest i sve kako je strašno, njoj je obijen katanac. Možda se tu krije telo Danke. Na kraju sve je bila dezinformacija. Još jednom da se osvrnemo na sistem Pronađi me ili naš Amber Alert. Prvi put je, to je praktično istorija, prvi put je u ovom regionu i našoj zemlji aktiviran sistem. Koliko je to važno? Evo, ajde, Helena, ti, kako je tebi to sve izgledalo? Pa mislim da je jako važno. Ja se sećam, mi smo taj dan radili i negde kada se pokrenuo i sistem, ta vest je dobila na značaju. I sećam se da je jedna koleginica radila anketu u Beogradu. Ja sam pakovala taj prilog i dobila sam anketu još iz dva grada. I da su ljudi stvarno bili informisani i baš zbog tog sistema. I nisam čula ni od jednog građanina, to su tri grada, sigurno po desetak ljudi su anketirani, koji su rekli da imaju nešto protiv. Šta više, svi su pohvalili taj sistem. I baš jedan čovek, to sam zapamtila, rekao da on isto ima ćerku i ne daj Bože, sutra kad bi se nešto desilo, on bi voleo da taj sistem pravovremeno reaguje. Šta kažeš ti, Dijana, kako se tebi činilo to prvi put pokretanje? Zaista je to mnogo značilo. Videla sam i u razgovoru sa meštanima koliko je i njima značilo, a potom i u građanima Bora, gde su oni rekli da neko se možda igra u parku sa Dankom, njegova deca. Međutim, oni su rekli da bi njima to mnogo značilo u slučaju da, ne daj Bože, oni budu u toj situaciji. Zaista, svi su bili srećni što tako nešto je zaživelo kod nas. Iva, da te pitam, kakva je bila saradnja sa drugim kolegama na terenu? Mislim na sve medije, mislim na medije iz regiona. Videli smo tih dana da ih je baš dosta bilo. Čak je i CNN došao, poslao svoju ekipu ovde. Jeste li komunicirali, jeste li sarađivali? Jeste. Koliko je bilo uopšte medija? Bilo je dosta medija, dosta i ekipa i televizijskih ekipa, ali zaista svi smo bili tu jedni za drugi. Što kažemo, isto nam je bila muka i nama je. Tu smo pomagali jedni drugima, koordinisali ko gde ide zajedno sa njima. Zaista, stvarno smo imali uzajamnu podršku. I hvalili su sistem Amber Alert, ne postoji u regionu? Jeste, zaista su hvalili, kako je, to je zaista dobra stvar. Mislim, i cijela ova situacija je dobila na značaju kada je aktiviran i taj sistem i smatram da će to dosta pomoći generalno u budućnosti kada bude nestalo neko dete, da će zaista biti od velikog značaja. Kada će sigurno i rutinski funkcionisati, sada su postojale neke sitne smetnje, tako da kažemo. Dobro, ti si mi ispričala za jednu zanimljivu situaciju sa kolegama, da si u stvari gradila super kontakte, da ste delili informacije među sobom i proveravala, da si pomagala kolegama iz Hrvatske. Jeste, došli su kolegi iz Hrvatske, sa njima sam porazgovarala u hotelu, oni su me pitali koliko sam dugo čekala osumnjičene da dođu u tužilaštvo, kada sam im rekla da je to bilo preko 12 sati. Oni su ostali u šoku i nisu znali šta da kažu, onda su rekli da su ih kolegi, to jest njihovi šefovi zvali, da ih pitaju gde su njima te slike, a da su onda oni morali da im kažu da mi imamo zato što smo mi tu stajali 12 sati, a ne zato što smo tu došli posle 15 minuta i oni došli onda. Zaista, ja sam s njima podelila informacije, ispričala sam im kako je bilo. Oni su meni ispričali koliko je taj slučaj zapravo i dobio na važnosti i u Hrvatskoj. I onog trenutka kada se objavio snimak devojčice u Beču, ceo region je počeo da objavljuje nestanak male Danke, poput Italijana, Rumuna, Bugara. Zaista su svi učestvovali u potresu. Da, videli smo njihove, pravili smo priloge o tih njihovih vesti, o toga kako su oni izveštavali. Kako je to iskustvo s kolegama? Jeste li razmenjivali informacije, dojavljivali jedni drugima gde se šta dešava? Sećam se, Dijana je bila na terenu, da li je bila u Zlotu? Tačno, ja sam bila u centru Bora i trebala sam da se uključim. I nemam kako sada da se prevezem, jer im, ako se nešto iskrsne, hitno je, mi smo tu ostali. I sećam se da me Dijana zove i upućuje me na jednu kolegu koji je iz Zaječara. I ja se čujem s tim kolegom, on mi je čak i dao informaciju da jedan biciklista dolazi koji vozi celu turu Zaječar-Bor. I ja sad, kažem, dogovaram se s Dijanom i reku, pitaću čoveka da me preveze. I sećam se da je on prevezao mene i snimatelja na tu lokaciju. I u narednim danima smo razmenjivali informacije i ostali negde u kontaktu. I ispomagali jedni drugi. Tako je, da. Gde, ko i ukoliko nešto zatreba, on se nađe u tom trenutku na lokaciji. Mi tako smo podelili informacije. Takođe i meštani
sećam se mene i mog snimatelja, jedan meštanin, prevezao kad smo došli na tu jednu novu lokaciju koja se vozi, on je nas je spuštao, vraćao bez problema, prilazio tu kod policije, nikakav problem nije imao i stvarno su nam izašli u susret. Evo, skoro 20 dana kako je Danka nestala, 10 dana kako smo dobili informaciju da je ubijena. Šta se sad dešava sa istragom? Policija pokušava da pronađe telo devojčice. Osumnjičeni za zločin koji je priznao zločin, Dejan Dragijević, odbija da otkrije gde je devojčicino telo. Njegov otac se brani ćutanjem. Sutra bi pre podne trebalo da bude saslušana majka osumnjičenog Dejana Dragijević, odnosno supruga njegovog oca, gde ona treba da kaže svoje saznanja, da ispriča kako su se ponašali tih dana, šta su radili, kuda su se kretali. I to bi možda moglo i da pomogne policiji. Ono što zakon možda donekle pravi problem u tom segmentu jeste što ona može da se pozove na to da ne želi da svedoči, zato što je ona uži član porodice osumnjičenih. I nije u obavezi praktično. Da, i ona može da iskoristi svoje zakonsko pravo, da ne želi da sarađuje i da na taj način oteža dodatno istragu. Brat Dejana Dragijević je umro u pritvoru i ono što je on izjavio do tada ne može da se uzme prosto kao validno. Može da se koristi kao dokaz, ali to neće biti krajnji dokaz na sudu i sud kada bude donosio odluku o visini kazne i šta će, kako će ih sankcionisati, sud može da uzme obzir, ali i ne mora, s obzirom na to da je to svedočenje dato u policijskoj stanici i to nije saslušanje u tužiloštvu uz prisustvo advokata i sve kako funkcioniše zakonski, odnosno birokratski kod nas. Policija i tužiloštvo su praktično izgubili jednog veoma važnog svedoka. Jeste, da. On je njima priznao da je pomogao bratu da se reši tela devojčice. On je vodio policiju na neke razne lokacije, međutim tu nije bilo nigde telo devojčice. A kako objašnjavaš to da je praktično 20 lokacija skoro bilo, ako se ne varam, i da na nijednoj od tih lokacija nije telo? Zašto vode? Zašto to rade onda? Ne znam. Postoji to da se možda vode parolom koja, eto i dosta advokata je potvrdilo to da više ne važi parola, nema tela, nema dela, što se često osumnjičeni za zločine vode tom parolom. Misle da će možda na taj način izbeći kaznu, na taj način eto opstruišu istragu, misle da nema policija dovoljno dokaza, iako mislim da policija je otkrila dosta dokaza, ali da one ključne čuvaju za optužnicu i za tužilaštvo, pošto istraga od trenutka njihovog hapšenja može trajati 6 meseci da prikupi još materijalnih dokaza, da obavi dosta veštačenja. Eto, imamo i situaciju da su dosta toga iznosili iz kuće osumnjičenih, da su dosta toga odneli sa deponija, da imaju snimci sa kamera. Tako da dodatna veštačenja mogu samo još više da potvrde tu sumnju i da osumnjičeni idu na dugogodišnju robiju. Takođe, eto, postoji možda još jedna strašnija stvar, da su nešto gnusno uradili sa to su izjavljivali visoki funkcioneri policije, da. Ali to sad u ovom trenutku ne možemo znati. Ono što sam ja dobila nezvanična saznanja, to smo pustili sad i u subotu, ja mislim, na sajt Blica, da policija sada ispituje da li su onda oni možda još neki put premestili telo i eventualno da li imaju nekog dodatno saučesnika. S protokom vremena smanjuju se i šanse da telo bude pronađeno, nažalost, je li tako? Da, nažalost, ali isto tako mislim da ukoliko nađu negde DNK trag ili garderobu devojčice, to može samo potvrditi sumnje i biti neoboriv dokaz na sudu, jer DNK je ključni dokaz za svaki zločin. Kako ti gledaš na ovo, Iva? Ili misliš da će telo biti pronađeno? U ovom trenutku to je jako teško reći s obzirom na protok vremena od kada je Danka nestala. Smatram da je trenutno najvažnije da osumnjičeni daju tačne podatke o tome gde se telo nalazi. Svakako da je ovo jedan od retkih slučajeva gde imamo situaciju da je pokrenut postupak protiv osumnjičenih, da su saslušani u tužilaštvu, a da se paralelno sa tim još uvek traga za telom žrtve. Šta ti kažeš, Dijana? Misliš da će telo biti pronađeno? Ja se nadam da će pod pritiskom stvarno Dejan na kraju i otkriti, ako ne Dejan koji zapravo i kaže da ne zna gde je telo, da će onda njegov otac Rade otkriti gde se nalazi telo deteta.
Jelena, šta ti misliš? Pa i ja se nadam i da će cijela porodica Dragijević negde na kraju reći, jer verujem da svi porodično znaju neke informacije, pretpostavljam, zato što videli smo da je danima i policija bila u njihovoj kući i oko kuće. Mi nemamo zvanična saznanja šta se dešava tokom istrage i šta su oni konkretno rekli, ali negde to, evo, lično meni nagoveštava da možda će u jednom trenutku stvarno reći gde se telo nalazi. A i ljudski je nadati se nekom, ako možemo da kažemo, pozitivnom raspletu, a ne može ni jedan u ovoj situaciji da bude pozitivan. Dobro, hoću još da vas pitam, evo, koja god hoće može da odgovori. Ovaj slučaj izazvao pažnju javnosti kao retko koji zaista u prošlosti. Jel se sećate nečega što je do te mere zainteresovalo javnosti u zemlji i regionu kao što je ovo? Evo, ajde Bojana koja možda ima najviše iskustva da nam kaže. Da. Pa, ja sam već jednom to napomenula, ne treba upoređivati zločine, jer, što bi rekli, svaka srećna porodica liči jedna na drugu, a svaka nesrećna je nesrećna na svoj način. Tako je to i sa ovakvim slučajevima. Ne treba porediti, ali javnost je poslednji put ovako bila uznemirena 3. i 4. maja prošle godine, kada su se u roku od nepuno 24 sata desila dva stravična masakra. Svi su bili jako uznemireni jer se tako nešto prvi put dešava na našoj državi. Godinu dana kasnije, eto, nepunu godinu dana kasnije, ponovo se nešto dešava prvi put na ovakav način. Mm-hmm. Specifičan je po mnogo čemu. I mislim da sada javnost je možda mnogo više bila informisanija zato što je stigao Amber Alert na svaki telefon u ovoj zemlji i ne postoji osoba koja mene evo i danas ne zove na telefon privatno da me pita da li imamo možda još nešto, šta se desilo sa Dankom. Nedavno sam sedela u nekom kafiću i grupica muškaraca sedi i pričaju o tome. Ja se ne sećam da sam ja za neki slučaj do sada, evo posljednjih 10 godina, čula da ljudi i 20 dana kasnije intenzivno komentarišu tako nešto. To pokazuju i tiraži i poseta na sajtu, na kraju krajeva, gledanost televizijskih programa. Je li neko od vas ima nešto da doda što se tiče nekog slučaja drugog? Ja ne. Hvala vam što ste se odazvali mom pozivu i što ste gostovali. Hvala i vama i završit ćemo emisiju prilogom o tome šta advokati kažu u ovom slučaju. Prijetno. Poklapanje vremena događaja, DNK deteta pronađen u kolima i veoma za istragu važno priznanje dvojice osumnjičenih za smrt dvogodišnje Danke bili su dovoljan dokaz da tužilaštvo u Zaječaru 50-godišnje DD i SJ optuži za delo teško ubistvo. Ako ostane ova kvalifikacija za krivično delo teškog ubistva iz člana 114 Krivičnog zakonika Srbije, stav 9 za ubistvo deteta, zaprećena kazna je 10 godina zatvora do doživotnog zatvora. Prema tome njima je moguće izreći kaznu doživotnog zatvora. S obzirom da su ovo krivično delo izvršili sa ciljem da prikriju izvršenje prethodnog krivičnog dela nastalo u vezi sa saobraćajem. Do takve kvalifikacije dvojicu radnika vodovoda dovodi postupanje nakon nesreće, koja bi im u slučaju kvalifikacije dela kao saobraćajna nesreća sa smrtnim ishodom donela maksimalno 12 godina zatvora. Ako se u sudskom postupku da kaže da neko, na primjer, nije pružio pomoć, pa je onda 10 dana se pravio lud, skrivao dokaze itd. To su sve okolnosti koje utiču i mogu da utiču, dakle, na odluku o krivičnoj sankciji. Ključno za istragu bi, međutim, bilo pronalaženje tela nakon čije obdukcije bi bilo jasnije šta se desilo i na koji način je nastupila smrt. Ali to, naglašavaju advokati, nije dokaz bez kog se ne može u postupku utvrđivanja odgovornosti. Taj sudsko-medicinski nalaz bi mogao da bude od velikog značaja za izricanje kazne. Međutim, s obzirom na razvoj današnje tehnologije i na činjenicu da postoji mnogo drugih dokaza, pa i da se ne nađe telo, moguće procesuirati ovu dvojicu ubica. Dvojica osumnjičenih sada krivicu za učinjeno prebacuju jedan na drugog. Dodeljen im je branilac po službenoj dužnosti, a njihova odbrana, kažu stručnjaci, mogla bi da ide u više pravaca. Okrivljeni uvek imaju pravo da promene odbranu, da povuku priznanje ili neku izjavu. I sud
može da prihvati i novi iskaz okrivljenog, a može da prihvati i stari. Što to znači? To što je neko povuko priznanje ne znači da to priznanje više ne važi. Sud će pitati zbog čega ste vi povukli to priznanje i onda će u zavisnosti od odgovora i okolnosti sud i taj iskaz kom se povlači priznanje ceniti na taj način u skladu sa slobodnom sudijskom ocenom dokaza. Ako bi bili osuđeni na kaznu doživotnog zatvora, biće to deveta takva presuda od 2019. godine, kada je ona uvedena izmenama Krivičnog zakonika. Milena Prodanović, Blic televizija.